dan. Zdravo, dušo, dobrodošla, dobrodošli. Sofija Perić, izvoli. Ti, Sofija, ajde, kaži. Odlično sam, hvala na pozivu i stvarno vam je divno u studiju, gosti su divni. Jesi ozdravila, čekali smo te. Već smo je jednom zvali, ali je bila razbolela. Jesam, bila sam nešto bolesna na kratko, ali sada sam odlično i stvarno sam presrećna. I hvala također. Hvala tebi, ljubim te. Hvala. Majka Ruskinja, je li tako? Ja čujem sada u izgovoru nešto posebno, lepo i specifično. Da, mama je polukrajinka, poluruskinja, tako da, a tata je naš čovjek. Znači ti si mešanac. Mešanac, da. Ajde, pozdravi svoje prijatelje, pozdravi naše gledalce na ruskom. Ajde. Zdravstvujte, druzija naši. Вот это я вам могу сказать, я вас очень люблю. И мы вас люблю, и мы тебе люблю. Это все, я вас тоже люблю. Спасибо. Браво. Ти си певала Калинку, ел тако на... Тако е. На даса языка сам певала, али ето... Украинско-русски, мой матерний язык, там сам се родила, као и мой брат, кој се такође бави музиком, там смо били до 3-4. Godine, onda smo došli ovde i nastavila sam dalje da se školam, da se bavim svojom karijerom, pevanjem. I kad si otkrila taj, ko je otkrio da si darovita? Pa ja dolazim iz muzičke porodice, moj otac je magistar harmonike, a mama je završila solo pevanje, pa je nekako bilo prirodno. Logično i prirodno. Pa jeste, da, nekako nikada mi nisu nametali prosto da se bavim ovim poslom, u suštini čemu god da sam želala se bavim, da se oprobam, podržali bi me. Ja sam im jako zahvalna i srećna sam što imam priliku da budem u takvoj porodici, zaista. Divno, dete, pozdrav za mamu i tatu. Da. S kim ćeš da igraš igricu? Ja ako mogu da biram dame u svakom slučaju. Normalno, izvoli. Možete ruke samo napred, ubacite tu. Jeste spremne? Idemo. Ajmo, pogledajte, izvolite. Možemo... Lego kocka. Rubiko. A, to se dođe. Čašica neka. Nešto za sjeđenje. Jeste, bravo. Utičica. Za komarce. Jeste, bravo. Bravo, isto. Ja ono. Jeste, bravo. Za rođenje. I šta je to? Šta je to? Tako je, bravo. Možete skinuti. Možete. Da skinam. Možete, bravo, devojke. E, ljudi. Pošto je Deki se lepo igrao sa vam, vidite vi koliko ovo teško. To su divni pokloni. Džemovi koje vam poklanja naš sponsor, izvoli. Hvala puno. Hoćeš ti da daš čusti? To je brend Blago Šumadije, firma Intercommerce iz Rače. Mi se zahvaljujemo. Džemovi su božanstveni, probajte. Nećete se pokajati. Hvala puno.